Da vidimo šta imamo unutra. Prazno je. To nije fair. Samo jedan čips? Ne mogu da verujem. Kakav sam baksuz. Izgleda da je ovo tvoja porcija za danas. Baš smešno. Nadam se da je barem mnogo ukusna. O da, prelepa je. Mnogo mi se sviđa. Bilo je super. Ne brini, Suzy, ješćeš drugi put. Sada je red na mene. Nadam se da moje porcije me neće razočarati. Šta je bilo? Ne mogu da verujem. Ovdje uopšte nema dna. Vidim svoj čips. Na stolu su. Cool. I ja sad ću da kinem. Dobro je. Mogu da počnem. Izgleda da si ostala bez čipsa. Čestitam.